Poštovani gledaoci, dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković, a sa mojim gostom ću razgovarati o aktualnim temama i o njegovoj karijeri. Ja verujem da ga ne treba posebno predstavljati. Radijski voditelj, ali i kolumnista Danas, Darko Mitrović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Mirela. Hvala. Možemo na ti da pređemo? Možem. Znamo se dovoljno dugo. Hvala ti što si mi pozvala. Kako si, Darko, s obzirom na to da je to prvo pojavljivanje posle, nažalost, tragičnog događaja koji ti se dogodio, eto, moramo to isto da kažemo. Pa, kako čovjek da bude, znaš, Sneža je, kao što sam i napisao i kao što svi znaju, ja sam ja u svojim radijskim emisijama i uglavnom svuda gde god baš jako puno pričao o njoj, ona je bila nekako centar mog zbivanja, mog života, pa i moja inspiracija, moja ljubav, moj najbolji prijatelj. Tako da je ono velika praznina i rupa, to je još jako sveže, to je bilo pred 25 dana. Nekako imam taj utisak kao da mi se čitav svet srušio, bukvalno onako. Ne imam utisak, nego se jeste srušio. Ništa više nije isto i to je to. To zaista jeste najtragičniji događaj koji se može desiti čovjeku u karijeri, da izgubi deo porodice, da izgubi svog bližnjeg. Da, da. Mi smo baš bili onako i okrenuti jedno ka drugome. Jako smo bili povezani, pogotovo ja koji bez nje bukvalno ono kao retardirano dete nisam znao pertla da vežem, a da ne pitam nju. I onako, tužno je, grozno. I sve žene maštaju o toj velikoj ljubavi i na kraju kada mi smo svi koji su posećivali tvoje stand-upove su posvedočili tome da je zaista velika ljubav u pitanju i na kraju da se ovako desi. Nekako je zaista nefer i život jeste teško. Potpuno nefer i dok praviš planove, znaš, pročitao sam nešto dva dana nakon što je Sneža preminula, sutra nije obećano nikome. A svi tako uzimamo živo zdravo za gotovo, kao pravimo neke velike planove, ne viramo se zbog gluposti. I to su one priče koje uglavnom čuješ po sahranama ili kad neko ode, kao eto šta ti je život, ma ne treba da se čovjek ne vira i to se naravno zaboravi kroz jedan dan. Ja sam sad, nažalost, ne bih želao da to iko ikad doživi, shvatio to na svojoj koži i moj sin i ja na kraju krajeva, da je život zaista toliko dragocen i toliko je kratak da ga gubimo na neke nebitne stvari. Nažalost, eto, moramo da kao pričamo o ovome i onome, dotiču se mnoge stvari nas, ali ono što je najbitnije je to da budeš uz ljude koje voliš, da im posvetiš što više vremena i što više da ih grliš i ljubiš i da im svaki dan govoriš volim te, zato što nikad ne znaš kada je posljednji sekund. To je ono. Upravo o tome koliko se nerviramo i koliko se brinemo za svaki trenutak si pisao, čini mi se, u pretposlednjoj kolumni za Danas, gde vraćajući se sa svakog odmora se zapravo nerviraš što živiš u ovoj zemlji i što se već imaš onaj neprijatan osjećaj u stomaku, kako se bližiš granicama Srbije, šta sutra, kako sutra, preko sutra, naredne nedelje. Uopšte Srbija zrači jednom toksičnom energijom i jednostavno, znaš, to uglavnom osjetiš kad odeš na letovanje, uglavnom nismo baš tako često išli, jer smo mi imali razne lomove u mojej toj, kako da kažem, poslovnoj karijeri. Ona je, nažalost, zapostavila svoje slikanje i sve to tek nedavno, eto, nedavno kada je počela da slika i kada je tamo doživjela uspeh, desilo se to što se desilo. Ali kako pređeš granicu sa Srbijom, bukvalno osjetiš neku negativnu energiju, kao da će, kao u ekspres loncu koji je ono, kao da će svakog momenta da eksplodira. Jednostavno, takav je osjećaj ovde živjeti u Srbiji. I živjeti pod tim stresom, znaš, nije čudo, dobro smo i živi još uvek. Svaki dan čujem, te je otišao ovaj mlad čovjek, te moždani udari, srčani udari, kancedi. Znaš, nije zdravo okruženje, jer mi ne živimo normalan život, mi ne živimo kao ljudi. Mi smo naviknuti da živimo u ovom pandemonijumu i kao eto, tako privikli smo se i sad kao eto, guramo, kao to je okej, a nije okej, naravno. Da li je čovjek u ovoj zemlji pojedinac, da li je nemoćan? Ili može da promeni svoj život i osim tog svog mikrosveta koji kažeš da imaš svoju porodicu, zagrli nekoga svakoga dana, kaži mu volim te, ali da li možemo nešto da promenimo ili ne? Pazi, svakako je taj mikrosvet bitan i kad bi svako od nas promenio koliko toliko nešto u svom životu,
rekao ne podkupljivanju 2 litre mleka da dođeš na miting, kontra miting Vučića, ne nepravdi, da ne ćutiš kada neko bije ženu, maltretira dete, davi životinju, mogli bi mnogo toga da učinimo, zato smo kao pojedinci jaki. Političari bi trebalo da shvate da oni zavise od nas, a ne mi od njih. Ima jedna lepa karikatura koja prikazuje političare koji stoje na provaliji sa one strane daske, a dok je narod zove. Ali mi to ne vidimo. Mi to vidimo drugačije. Ali u srpskoj tradiciji je nekako da zavisimo od tih vođa, naših pastira nekako koji nas vode. Mi smo ovce. Mi smo ovce željne da nas neko vodi i ne znamo ništa da uradimo dok nas neko ne povede. E, to je problem generalno ovog društva. Ljudi krive društvo, a sami su deo društva. Glupo bi bilo da ja kažem, društvo je krivo, ako sam ja deo društva. I ne činim ništa da nam bude bolje. Ovde se sve svodi na jedan sebičluk. Bukvalno svako gleda samo svoju zadnjicu i taj neki mali, sitni interes. I zato imamo situaciju da ljudi rade za 10, 12 hiljada, 15 hiljada dinara, iako ovaj priča da prosečna plata mnogo veća, mada i ta prosečna plata, mislim, i s njom ne možeš ništa da radiš, bukvalno. Zato mislim da je važno da kao pojedinci uradimo svako što može u svom svetu, da prvo kažemo ne nepravdi i da se svako pobuni i da se ne vadimo na te priče, ja imam dete i tako dalje, ja imam dete isto. I moje dete isto mora da jede i mora da ide u školu i treba imu patike i garderoba. Ali sam rekao u životu 3 puta ne. Darko, ti si svakako primer da postoji izbor i da je sve stvari izbora. Svakako si primer, on je svetao primer, kako treba braniti svoj integritet i na svojoj karijeri si osetio to. Da. Hajde, hoćemo da popričamo o tome koliko si poslova do sada promenio. Pa, mnogo. Prvo moram da se nadovežem na ovo. Ovde se integritet u Srbiji smatra da si ti kao svojeglav, egoističan, znaš, samoživ, nisi spreman za rad, za timski rad i te glupe priče koje serviraju te korporacije. To sam skoro rekao, da mi ne živimo u demokratiji, nego u jednoj korporativnoj oligarhiji i ja sam zaista promenio mnogo poslova iz različitih razloga. Znači, ja sam počeo prvo na jednoj maloj Novobeogradskoj radiostanici, zatim na S radiju. Tamo sam počeo i bilo nam je dobro jedno vreme. Tu sam upoznao onda Marka. Marko i ja smo krenuli da radimo pre... Marko bolje barata s godinama, ali mislim da ima 11-12 godina kako smo ja i on krenuli da radimo. Tada je bilo nacionalno razgibavanje, pa onda mentalno. No, pustili smo ga, ne iz razloga, tu nije bio razlog cenzura, to moram da priznam. Tu je bio razlog neslaganje oko ugovora koji su onako podsjećali više na, pa ja mislim da ono Kunta Kinte iz korena ne bih potpisao i odrekao se svog imena, prezimena. Znaš, tu je bio malo u igri taj fazon, mi smo svi zajedno, kada pobeđujemo, onda smo kolektiv, a kada gubimo, onda je pojedinac kriv. Nismo bili zadovoljni ni primanjima, ni nekim stvarima, gdje nam se također ugrožavao integritet. Ja imam to jako izraženo, ja zaista ne volim da neko zadire i da misli da može da radi šta god hoće sa mnom i zato smo napustili jes. Onda smo krenuli, zahvaljujući pokojnom, divnom čoveku Draganu Đukiću sa Delta Radio iz Novog Sada, ako smijem da kažem, zahvaljujući njemu smo eto pokrenuli Syndicated Radio iz mog podruma, gde nam je opet Sneža nameštala laminat, jer smo nesposobni obojica, gde sam ja jedan zid gletovao 7 dana, gde smo kao nešto pokušali zajedno da napravimo, gde smo dobili opremu od Dragana i Delta radija, gde smo, eto, zahvaljujući njemu, prikupljali stanice, jednu po jednu, 24 ili 27 radija stanica je prenosilo mentalno razgibavanje iz mog podruma, stana u kom živim. E, onda je usledio poziv B92, dugo smo se razmišljali, pregovarali da li da pređemo, da li da ne pređemo. Ipak je tada za mene, kao neko ko odrastao u sve to i tako dalje, B92 predstavljao kao nešto veliko. Iako smo faktički tražili leba preko pogače, tako smo i prošli. Žao mi je što se to dogodilo, opet da toga nije bilo, ne bi usledile opet neke stvari, tako da nikad ne znaš u životu zašto je nešto dobro. E, onda smo ponovo krenuli... U stvari onda nismo radili, ukinuti smo bili 2013. godine, skinuti s programa preko noći. Mi smo tamo radili, imali smo ugovor na godinu dana, nakon tog ugovora potpisali smo nov ugovor na 2 godine,
i 3 meseca kasnije smo ukinuti, 25. decembra 2013. godine smo skinuti s programa BDV2, posle priče o Vučićevoj svadbi i nakon prve posete Sebastijana Kurca, koji je treba da dođe tada, ali je povod bio Vučićeva svadba, tako da... I onda smo, da, zaboravili smo, ali onda smo posle toga, a Novosti su nas prenosile, na Novostima nismo nikad radili, nego su Novosti bile radio stanice koja je prenosila razgibavanje u okviru pre BDV2 dok nismo krenuli. I došli smo do poslednje radio stanice. I onda je Laguna. Laguna. Da. Ne, onda sam ja radio nešto sam na gradskom radio s Brakusom i tu smo isto skinuti iz programa. Isto je nešto, izašao neki intervju u nekom novini gde smo isto pomenuti, posle toga je usledilo... Bilo bi lepo da se razdvojite, onda smo se razdvojili, prekinuto je tu, onda sam napustio gradski radio, nisam radio na radiju, onda sam prešao na Lagunu, u stvari onda smo opet otvorili našu firmu, koja sad ugašena, ne postoji više, nazvali smo je Podrum, jer smo eto iz Podruma radili, pa kao Podrum, pa smo Mare i ja isto ponovo počeli da radimo taj sindik, jer je radio samo sa mnogo manje stanica, jer su ovi pokupovali sve stanice po Srbiji, bud zašto su se prodavale radio stanice i onda nas je Laguna prenosila, e onda kad smo to završili, onda sam ja počeo na Laguni, radio sa Brakusom, radio sa Markom Vidojkovićem, onda je došao Mare, pa smo radili zajedno i eto na kraju smo otišli odatle, tako da, eto, ali tu ne bih pričao ništa loše, ipak smo na kraju ispali fer, ako ništa, bar prema moje supruzi, izazvali saučešće, čak su i minut ćutanja u programu za moju Snežu uradili, tako da sam im ja zahvalan zbog toga, pa iz tog razloga ne bih pričao tu nešto više o tome. Svakako su to ljudi koje si malo pripomenuo, dobro poznati radijskim slušalcima i svakako se uvek najviše pamti ta posljednja radiostanica, a to je Radio Laguna i ceo događaj i silna saopštenja i sa jedne i sa druge strane, zašto sad više... Pa ja nisam imao saopštenje, ja sam samo napisao da dogod ne budem mogu da radim mentalno zgibavanje onako kako ja to zamišljam i kako ja to želim, ja ga neću raditi. Znači, ja sam tu zaista kako da kažem, nepokolebljiv i jako surov, to je ipak nešto što sam ja stvarao zajedno i sa Markom toliki niz godina i ja nisam sklon kompromisima, naš, kod mene ne može da se seče prilog, kod mene ne može da se izbacuje džingl i tako dalje, znači sad ne pričam o Laguni, pričam inače o tome kako ne dozvoljavam da mi se zadire u uređivačku politiku emisije, znači tu nema pregovora, znači to je tako, znači ako neko s nama dogovori nešto, onda mora da prihvati to u celosti, a ako misli da može da menja, ne može. E sada, kada pričamo o kompromisima, retki su novinari, voditelji, svejedno da li rade na televiziji ili na radiju, koji ne prave kompromise. Da li si imao, kako bih rekla, solidarnost kolega, podršku kolega tokom tih teških trenutaka ili kada su vas ukidali i tako dalje, a opet s druge strane, vama je popularnost upravo tada i najviše porasla? Pa, malo smo se tu, kako da kažem, sami izborili kolege, neke su tajno podržavale to, pozivajući telefonom, opet bojeći se za svoju poziciju. Neki, kao što je Kesić, su to iskazivali javno na svoj način, ali uglavnom ne, nismo dobijali podršku kolega. I tad smo upozoravali, mi smo među prvima skinuti iz programa, tada je trebalo to, ne zato što smo mi najbolji, najkvalitetniji ili ne znam ni ja, super genijalni likovi, novinar ili kako god, nego je tu trebalo da se stavi tačka. Znate, mi je ukinut Utisak nedelje, Petog Peščanik i tako dalje. Znači, moralo je da se reaguje odmah, da ne bi došli do toga da sada imamo poplavu tih zabrana, emisija, a svako je došao na red. I svako će doći na red. Na kraju ćemo imati jedno umlje, jednu faktički spojenu televiziju, jer su oni pokupovali bukvalno sve, i na kraju nećemo moći da čujemo nigde drugu stranu. Uskoro ću gasiti vjerojatno internet, pa ćemo putem Goluba Pismonoša da se obaveštavamo i pričamo o tome. Slobodna reč postoji samo na internetu i na ponekoj stand-up komediji, je li tako? Pa i tu više nije baš da hoće svi da prihvate to, jer se ljudi boje onda, ako ja pustim Darka, ne svi naravno,
svaka čast onim ljudima. A ja i ne pričam puno o Vučiću u politici, toliko na, ti si bila, nemam ja toliko puno tema u politici na stand-upu, bila je više porodičan život, sve ostalo što ide uz to, ali, znaš, na kraju ćemo kao u Starom Rimu, da uzmemo neke gajbice, popnemo se na njih i da pričamo tako da trgovima, dok nas ne bude policija odvodila i tu. Znaš, jednostavno, to je negde neminovnost, kako je krenulo, mislim, a ide u tom pravcu, kako su se oselili, ne bi me iznenadilo. Da li su protesti možda mesto gde se može čuti slobodna reč po tebi? Pa pazi, protesti su svakako zdravi. Prvo, jedna lepa šetnja, drugo, iskazivanje nezadovoljstva naroda. Mora da se čuje glas i ako on te ljude, nas, pošto i ja šetam, kad god mogu, ne samo subotom u 6, nego inače šeta, što hoćeš da daš? Ne, i subotom u 6, uglavnom, kad god mogu dođem, zaista, osim ako se baš nosećem loše zbog ovoga što se dogodilo, evo, dolazio sam bio i ovo sve vreme, i bez obzira što se dogodilo, iako sam sa Snežom šetao, mislim da je vreme da se čuje da postoji i druga strana Srbije, koja ne misli isto kao predsednik, koji voli da se misle isto kao on, koji voli da mu kliču, da mu se oduševljavaju. On 40.000 ljudi naziva izdajnicima. Pričao sam ti malo pre da u kolumni poslednje koje sam pisao, zove se Ordenje na pidžami, mi je čovjek napisao kako sam ja, kako ne volim Srbiju i kako otkud mi pravo da prozivam jedan deo naroda koji je ukazao poverenje našem predsedniku Aleksandru Vučiću. Tom predsedniku istom koji nas naziva ološem, izdajnicima, plaćenicima, njemu. Znači, meni je to, znaš, to je jedan paradoks koji mi živimo u paradoks, ali, znaš, ljudi koji upravo to rade, obrnuto, oni na nama sprovode obrnutu psihologiju, sve obrnuto rade. Ono što oni rade, oni projektuju na nas. Znaš, prosto to ne rade. Ali ja ne volim Srbiju. Mislim, razlika je velika voleti Srbiju. Prvo u ovoj Srbiji su moji preci, moji pradeda Solunac, moj otac koji je ovde preminuo, moj brat koji je krvario za ovu zemlju, bio je na Kosovu i danas invalid. Tu su rođeni i nestali su ljudi koje ja volim. Tako da ja volim Srbiju. Ali to ne znači da volim državu. Državni aparat i one ljude koji vode ovu zemlju. Jer ja mislim da oni ne vole ovu Srbiju. To je ono što ja mislim. A to stalno etiketiranje fašisti, antifašisti, izdajnici, plaćenici. Mi još uvijek živimo u 43. To nije normalno. Mi nikako da krenemo dalje, da se odvojimo od toga i da pokušamo da živimo kao sad normalan svet. Da li stičeš utisak da svakako misli drugačije je automatski izdajnik i automatski mu se zapuši u usta time što mu se uputi po koja pogrešna reč, da on ne voli dovoljno svoju zemlju i ne može da misli drugačije ukoliko to tako nije plasirano. Definitivno, definitivno to rade. Mislim, mene to ne dotiče što oni kažu. Oni se prodaju za litar mleka, kilo brašna i sendvič sa jeftinom salamom, tako da me zaista ne zanima što oni pišu. I što mi kažu, uopšte me ne zanimaju ti ljudi koji su glasali za njega, svako ima pravo da glasa za koga on misli da treba, ali kada ti koristiš nečiju bedu i nemaštinu da bi dobio glasove nečije, to je ono što je problem. Onda to znači da ti ne voliš i te ljude koji glasaju za tebe. Ja mislim da bi glasanje trebalo da bude slobodan izbor, da ti glasaš zato što smatraš da upoređuješ, naravno nećeš ove, nećeš one u redu, smatraš da je taj čovjek za tebe dobar, i to je u redu. Ali ako ti nekom nudiš litar mleka da dođe na kontramiting ili brašno, a činjenica da to rade, i to smo videli, ja sam lično video, da šetaju sa spiskovima, zvone mi na vrata, da imaju podatke moje porodice, mog sina i tako dalje, 1000 puta sam izbacio napolje svakoga, ne zanima me koja je stranka, ali to rade. To nije normalna zemlja, to nije normalno društvo. Mi ne možemo onda nikada, dok ne promenimo taj sistem i način razmišljenja, ali nažalost postoje gladni ljudi. Nažalost postoje gladni ljudi. Ja ne krivim gladne ljude, da se razumemo, svako gleda da prehrani svoje dete, ko zna kakve te probleme ljudi imaju. Radi se o tome što kad se neki se mnogo užive u tu priču, pa onda ta mržnja, kreći, ti si, što ti kažeš, izdajnik, ne misliš isto kao ja i ti sam izdajnik. U čega sam izdajnik? Šta sam ja izdao? Ne razumem. Šta je, izdao sam mišljenje Vučića? Ne razumem. Ne mislim isto kao on. Ne mislim ništa isto kao on.
Znači, on sad ne znam šta da uradi. Da stvori jednoroge koji lete i prave duge. Znaš, ja bih rekao, ne sviđa mi se. Zato što toliko mi je taj čovjek ogadio život u Srbiji, da ćemo sigurno ja i moj sin, to jest moj sin i ja, napustiti ovu zemlju. Znači, dosta mi je više ove torture, dosta mi je više ovog života koji te jede, jer Srbije je poput ono autoimune bolesti, ona samu sebe proždire i na kraju ćemo proždirati sami sebe. Znaš, jednostavno, nestaćemo. Neću da živim tako, neću da to bude budućnost mog sina, neću da to bude to budućnost ni moja, koliko god da mi je ostalo života. Idem tamo negde drugde, neka pričaju šta hoće, neka kažu da sam kukavica, slabić, ko će onda da ostane ovde, ne znam. Neko odu svi, možda je to njegov cilj. Znači, možda treba svi da odemo odavde, nek vlada sam njivama, rekama koje je prodao, neka vlada time što ima. Eto, to je to, mislim, po meni. To je tvoja definitivna odluka da odeš u zemlju? Da, definitivno ćemo otići. Ne znam sad tačno. Ko će nam ostati u zemlji? Pa, ostaće oni koji moraju i ostaće ovi podanici. To sam često govorio, gde god sam gostovao, fantastična knjiga Dušana Miklje, Hronika nastranosti, je upravo upozorava na to da nije problem sama tiranija i tiranin, nego podaništvo. Jer oni prave i čine jednog tiranina onim što jeste. Ali moramo, malo pre si pomenuo da ti da razumeš ljude koji zbog gladi i nemaštine glasaju za određenog kandidata. Ne, nisam, pazi, ne razumem ih, ne mogu da razumem prodaju. Prodaju ne mogu da shvatim nikada, zato što sam i ja mogao da prodam isto. I ja sam mogao da pričam šta je želela tadašnja urednička struktura B92. Tako je. To su nam nudili da nam oni određuju teme i sve okej, ja ću ostati na poslu. Mi smo bili predobro plaćeni. Znači, predobro plaćeni. Ne smijem da kažem koliko novca, ali sam odbio. Znači, ne želim da me neko kupuje. Ne može niko da me kupi. Neke stvari ne može čovjek da kupi. Neke stvari nisu na prodaju. Ne radi se o obrazu, radi se o dostojanstvu, radi se o tome da to si ti. Šta prodajemo sebe za litar mleka? Ne razumem. Ali prodali su se ljudi, upravo su takvi, nekako čini se svuda. Pa prodali su se, pa pazi, ljudi su kvarljiva roba. Mislim, naravno, ovi botovi koje mi nazivamo sendičarima, oni zarađuju po 100.000, koliko sam čuo, znači nisu baš sendičari. Mnogi od nas, faktički, ispada smo mi sendičari jer jedemo sendiče, nemamo za nešto bolje, a oni živaju tako lepo. Samo zato što mrze, pljuju, ja ih više ne brišem namjerno. Ja sam ih preblokirao. Kad god bi nešto napisao, ih blokiram. Sad ih pustim. Ignorišem ih. Kao da ne postoje. Neka stoje tu. Znači, sigurno neću omogućiti da na meni zarađuju tih 100.000, veruj mi. Znači, ostavim ih kao da ne postoje. Šta god da napišu, mogu da me vređaju, da pričaju šta god hoće. Znači, apsolutno sam, ono, nevidljivi su mi. A gde najviše komentarišu? Da li na portalu? Pa na Twitteru najviše. Danas ne dozvoljava vređenje, a na Twitteru vređenje sve prisutno, svaki dan. Znači, to znaš i sama kako izgleda. Na Facebooku mogu da ih obrišem, Facebook je drugačija mreža, tu gledam da okupim ljude koji misle isto kao ja, ne treba im i na istoj mišljenici. Gledam da se okružim ljudima koji vole istu muziku, koji vole normalne filmove, dobre knjige. Twitter već je razmjena mišljenja, mada i to više sada počinje da liči na mi mrzimo ove, mi mrzimo one i onda jedna onako mržnja sveopšta koja neće sigurno dovesti ni do čeg dobro. Pišeš kolumnu za Danas? Da. Za Men's Health još uvek? Za Men's Health ne. Ne znam šta se dogodilo zapravo, u principu kao nema sad trenutno potrebe za tom kolumnom. Da li je isto kao da li je prodato, da li nije, ne znam, ulazim u to, zahvalio sam se na saradnji i to je to. Iako tu nisam pisao ništa politički, nego je baš bio život tema. Čak sam bio u rubrici psihologija, što je, pa da, kao psihološki fenomen. Tako da pišem za Danas i to mi je okej, to je moj luft i tu pišem ono što mislim. Nekada je to vezano za politiku, nekada nije. Nekada je onako nešto što ja osjećam u sebi, pa eto, želim da to podelim sa ljudima, da im skrenem pažnju na to da nije ni život samo, mi smo jedini u stvari u Srbiji koji su toliko opterećeni tom politikom da znamo i ko je ministar poljoprivrede, ko je ministar ovoga, energetike, rudarstva i to. Znaš, ljudi u svijetu ne znaju ni ko je predsednik,
a mi znamo sve. Znaš, mi živimo političke živote, mi ne živimo naše živote, mi živimo njihove živote, ono što bi oni hteli. I oni nam uporno serviraju to što oni žele. I oko toga se glođemo. Znaš, a pokušat ću da to izbjegnem, jednostavno. A Darko, svakako taj politički život je sve prisutan u tvojim kolumnama, a da li je prisutan i u stand-upu i koliko je prisutan? Pa ne toliko puno, ne želim da im baš pridem toliko važnosti, ali zavisi i kako me ponese nekada. Ali ima materijala, ali tako, nema tu. Materijala ima koliko hoćeš. Tu sam vrlo onako, kako da kažem, bez ikakve zadrške, tu ne moram da budem fin. Mogu da psujem, mogu da radim šta hoću, to jeste stand-up, oni to naravno ne razumeju, oni to ne znam i gde mogu da vide, mislim govorimo o njegovim glasačima, verovatno kad bi slušali rekli bi je vi čujete šta on priča, ali ne znam da postoje stand-up komičari od Lenija Brusa koji je začetnik takve vrste stand-upa pa preko mnogih drugih kojima sam se ja divio i slušao. Šta oni pričaju o svojim političarima, pa ovo je ništa. Ali ajte kako ih nagazim, onako bez ikakvog onako zadržavanja, i to baš onako pleteno. Mada se ljudi nekad bojažljivo ponašaju kada dinem, znaš, nije baš da uvek vrište i ciče kao pre, osmeha, vidim razliku među recimo onoga kad sam radio pre 4 godine stand-up i sada, malo je bojažljivo, znaš, boje se ljudi. Utero je strah u kosti ovaj Simon. Kada imaju priliku opet da se boje, sljedeći stand-up je zakazan za 1. februar. 1. februar, da. 1. februara u Bite Fart Cafe u 9 uveče. Karte još uvijek nekako se nisu našli u prodaji. Event im je prodat, pa sad ne znam ko je kupio, pa nekako uvijek mog stand-upa nema. Nekako uvijek sam ja taj koji je ono crna ovca. Pa čekam, valjda će se pojaviti. Ako ne, morat će da ljudi kupe direktno preko Bitefa, što opet nije loša opcija. 600 dinara je karta, pokušat ću da ih nasmejem, napisao sam u svoje najavi, postoje ono 2 opcije u životu, da kad nas život nokautira, da ostanemo da ležimo na zemlji ili da ustanemo i nasmejemo u sulice. Eto, isto mislim i sa političarima i svim ovim stvarima koje nam se dešavaju ovde trenutno. Svakako ćemo u našim narednim emisijama podsjetiti gledalce da dođu na tvoj stand-up i uvek je rado posjećeno, uvek je dupke puno. Ovo će sad biti baš puno, ne znam što ljudi očekuju od mene, verovatno misle da, dobro, ljudi vole da se učestvuju s tom, zaista ima dobrih ljudi, ne mogu da kažem, i gomilu, zaista gomilu, ja sam se trudio da odgovorim na preko 1500 izjava saučešća koje su stigle preko društvenih mreža, skoro svima, ali najviše moram da se zahvalim, neću reći ime, naravno iz razumljivih razloga, jer ipak je to devojka, to je žena koja odavde otišla isto u inostranstvo, u Švajcarsku, udala se tamo, borila se za sve što je u životu stekla, znači ništa je nije došlo lako, s njom se čujem svakodnevno, ona i pomaže meni i moje porodici, to je meni sinu mom, tako da zahvaljujući njoj, mi ćemo i otići u Švajcarsku i moj sin će dobiti stipendiju od upravo te žene, devojke koje sam ja zahvalan do groba, pa i više od toga. Tako da ne znam kako ću ikad moći da se odužim. Jedino tako što ću ja pomagati nekome kad budem bio u prilici da pomognem. Ali sam izgubio nit, izvini, potpuno sam još uvijek sluđen s ovim stvarima koje se događaju, pa i nekad izgubim nit, uopšte što sam teo da odgovorim. Ne zameram, svakako si odgovorio na pitanje, pomenuo si Nemanju i da želite da odete. Da li je teško odgajati sina koji je u pubertetu u ovoj zemlji u ovom trenutku? Pazi, pa Nemanja je jedno, zaista ne mogu da kažem, divno dete. On je isto meta mojih napada u stand-up komediji. Ja to malo, naravno, iskarikiram. Ali Nemanja je jedno jako skromno dete koje nema prohteve. On ne traži skupe patike, on ne traži neke, ne znam, ja stvari. On traži knjigu. Znaš, to je dete koje meni traži za novu godinu rođendan. Tata, mogu dobiti knjigu. Naravno, mislim, to je lepota, to je veliko bogatstvo. Jako je teško odgajati, ja sad moram da radim, znači nije to kao moja hrabrost, ljudi mi napišu bravo, hrabar si, što nastavljaš dalje i tako dalje, pošto je stand-up 1. februara, nije to hrabrost, to je jednostavno moranje, ja moram da
bezbedim novac da bi mogli da preživimo. A to je ono što mi se ja bavim. Kako on reaguje kada čuje da mu je otac izdajnik i kada čuje komentare? Pa ne, on se šali sam. Ili pročite komentare? On se šali, pa on je prvi koji rekao, ono, tata, da si bio smješan, Vučić te ne bi otpustio prvi put. Tako da me on zeza malo zbog toga. Da, da, da. Vrlo se razume u politiku, vrlo prati sva dešavanja, vrlo je politički, vidim, svestan. Ja to nisam nabio, ali možda sam malo uticao na to koje strani da se opredeli. A da li se polako bude mladi s obzirom na to da imamo negde trend neizlaznosti velike na izbore i na to da ne gledam televiziju, ne interesuje me politika, ma ne, ja sam u svom svetu, ma ne, mene to ništa ne interesuje i tako dalje i tako dalje. U stvari treba da ih interesuje ili ne treba? Pa kako da ti kažem, ja ne znam, ja mislim da bi prevashodno tu studenti trebalo. Mi smo nekad imali studente koji su menjali stvari, znaš, nije ono kuka i motika kao što se priča, nego studenti, taj jedan intelektualni krem budući naše države, koji, nažalost, odlazi iz ove zemlje. Zato se ne bune. Znaš, zato se ne bune? Zato što ne vide sebe ovde. Zato što ne žele da žive kao njihovi roditelji za 30.000 dinara. Zato su, verovatno, već na prvoj godini studiranja prošli način kako će izabrali zemlje i kako će ti ići. Ja ih ne krivim, zato što oni gledaju svoje roditelje koliko se muče i zlopate i gledaju šta se rade i zar žele takav život sebi. Ne žele. Znači, to je jednostavno ta reakcija na to. Da li bi trebali tako mladi da se opterećuju politikom? Ne. Ali bi trebali da budu svesni gde žive i šta rade. Svako ko je punoletan, ko može da glasa, treba da razmisli. Ja bi lično zabranio svakom ko je stariji od 65 godina da glasa. To bih ja uradio. Jer ti si svoje odsvirao, pa mislim da bi trebao da pružiš šansu nekim mladim ljudima da oni izaberu. Danas u to isto važi za mene. Znači, kad budem napunio 65 godina, već planiram da pitam Nemanju za koga ti želiš da ja glasam. Jer ipak na njima taj neki svet ostaje, ne na nama. Znaš, mislim, dobro, ja sam još uvijek relativno mlad, ali kakav je ovaj život ovde, otko znamo što nas je dan, što nas je noć, gledam te babi, dede, guraju se kao za mesto u autobusu da glasaju, znaš, vi ćete živeti 300 godina, pa okej, evo, vi glasite, ostavite nama, vi zemlju kakvu vi mislite da treba. Ja bi im zabranio da glasaju. I moje babi, i moje kevi. Ali kako natjerati mlađu populaciju da izađe i da eventualno glasa ili... Pa nema tu. Ja mislim, ne znam način, zaista ne znam način. Mislim da su oni dovoljno svjesni svega toga. Pitam zato što na prošljim izborima je bila mala izlaznost, ali tako? Pa da, zato što ljudi... I to je negde očekivano. To se očekuje. Ljudi ne žele staro, a ovo im ne odgovara. I onda, znaš, razmišljaju u fazonu šta, sa koga. Ja sam u fazonu za koga bilo, znači samo da ne bude on. Znači, jedno dotle sam došao, a oni razmišljaju drugačije. Često možemo i čuti na protestima da nemaju ljudi koji šetaju, koji protestuju, da nemaju nekog omiljenog, nego prosto izašao sam da prošetam zato što mi se ne sviđa ovaj život. Ne sviđa mi se ovaj život u ovoj zemlji i samo hoću da kažem da ovo nije u redu. To je dobro, ja to baš podržavam. To znači da smo onda možda malo zreliji po pitanju politike. Znaš, ne moram ja da budem ni za Đilasa, ni za Vuka, ni za Boška, ni za bilo koga. Jednostavno, nisam za ovakav život. Ne sviđa mi se to da ti držiš monopol na svim medijima, da se ti izdireš na nas, na tim tvojim konferencijama, da nas nazivaš svakakim imenima. Što ti zamišljaš ko si? Mislim, ne razumem. Znaš, to mi se ne dopada. Ne dopada mi se da nemam novca, da platim račune, da jedem. Znaš, luksuz je imati internet, gledati HBO, izvini što kažem, ali, znaš, kod nas je sve luksuz, kao, znaš, sipati pun rezervoar goriva, ići na more, koje zimovanje, neću da pomenjem. Znači, luksuz je, znaš, jesti meso, znaš, ovdje je sve luksuz, znaš, ono, potpuno, znaš, ne želim da živimo tako državi i ne želim da mi neko određuje šta ću da radim. Ne želim da se neko beči na mene, ti si bre predsednik svih građana, ne samo tvojih glasača, nego i mene koji nisam glasao za tebe. Znači, ne trebaš ti mene da ubeđuješ da ja glasam za tebe, ali moraš da poštuješ valjda i drugi ljude. Tako bi bar trebalo da bude, a naš, ali on je predsednik napredne stranke i on se obraća svojim glasačima koji će ga pratiti uvijek slepo, ima svoju armiju i to je to. Darko, da li čitaš novine ujutru? Pa u zadnje vreme, danas, prelistam tu i tamo, ali uglavnom svu štampu, hteo ne hteo, vidiš na društvenim mrežama, ono što je najaktuelnije, nekako se
uvek izdvoji. Uvek neko šeruje, uvek neko podeli, nešto što je aktualno. Da. Da li posećaš i portale, preposledam preko interneta? Da, posećujem, naravno. Pa prema što pišem kolumnu, moja kolumna izlazi petkom, ja moram već sredom da osmislim šta ću i kako ću, prelistam se živo, vidim, upućen sam uglavnom u sva dešavanja. Evo, možda i danas dobiješ neku inspiraciju, evo, šta pišu danas za TV operatere, Telekom dao 310 miliona evra, visoka cena širanja državne telekomunikacijne kompanije. Divno, divno, ja sam oduševljen, neka kupe sve, neka kupe sve i neka spoje sve u jedan program, kao što smo, dok sam ja odrastao, imali dva programa, naš prvi i drugi kanal, i to je to, mi smo... premeštaš prvi, drugi program i to je to. I uvek vidiš ono, Tito, govor, ovamo, ovamo, to je to. To ćemo imati i sad, znaš. Mislim, ide ka tome. Ukoliko se nešto ne promeni. A sad ja ne znam kako može da se promeni, znaš, razmišljao sam i o tome. Nisam za to da treba da se ubijamo na ulicama, daleko od toga da sam za bilo kakav vid nasilja, znači zaista sam protiv svake vrste nasilja, ali ovo ide zaista, ja ne znam kako ovo Evropskoj uniji ne smeta, čudim se kako ne reaguje na ovako nešto. Ili zašto ne reaguje? Pa da, šta će ostati? Ili to njima nešto odgovara? Pa siguran sam da on radi za istu ekipu, da oni svi rade za istu ekipu koja ima isti interes i on njima obavlja odlično taj posao, tako da mislim da im zato ne smeta. To je moje mišljenje. A ovo za ove televizije, Telekom i te priče, pa tako i Studio B, sećaš se, otišao, ne znam koji radio je tad kupio, kao vlasnici nekog radija su kupili, na kraju je to opet otišao u ruke nekog drugoga, onda je Alo prodat i tako dalje. Mislim, ovde se to radi tako preko noći, samo nešto shvatiš da više nije. Da, i onda izađe nešto drugo što će biti aktualno i zaboravimo što je bilo jučer. Pa ne možemo, oni to, ja mislim da je to i Aldous Huxley u vrlo novom svetu rekao da će on biti toliko zatrpan informacijama, da prvo nećemo znati ni šta je istina, a drugo smatram i da, eto, onda naš svaka vest bukvalno traje toliko minuta koliko ti treba da je pročitaš. I već sledeća stiže, znaš. Znaš, tako da... Sa entuzijazmom stižemo u glavni grad, aktivisti lokalnog fronta nastavljaju svoj pešački pohod ka Beogradu. Oni su genijalni, takve entuzijaste još nisam video odavno, svakim čast za to. Neki su rekli kao samopromocija, ja lično mislim da je to jedna pokretačka snaga i da ono što su oni uradili je za mene fenomenalno. Svi govore, poslednjih dana aktualna tema o dolasku Putina. Znao sam što, da. Prosto ne možemo da neko iskomentariš. Je li to sutra ili preko sutra? Preko sutra, čini mi se. Preko sutra, da. Trudit ću se da ne izađem iz kuće, da spustim roletne, ugasim televizor i da igram igrice ceo dan. I da ne pratim ništa što se dešava. Nećeš gledati. Nećemo brojati poljubce. Ne, neću brojati poljubce. Odvratni su mi. Znači, ne mogu da ih gledam više. To korišćenje sad Putina da bi napravio kontramiting koji si kao prijavio, kao nije stranački, nego je kao opet neka građanska inicijativa. Nama vređa inteligenciju. Mrzim kad bi neko vređa inteligenciju. Dovoljno sam pametan da shvatim o čemu se radi. Nekaj, nek se vole, ljube, neka kupuju te raspale S-300 rakete, otko znam, avione, u delovima nek slažu sami kao slagalicu. Ne znam, nek srču boršč, nek se grle, udaraju po ramenima junačkim, dele ordenje, kite, ljube, nek se, znaš, ne zanimaju me potpuno. Ne znam, otkud sad s Rusijom, do juče je nešto zapad bio bliski i sad je opet Rusija. A samo se menja ta politika, jesi primetio? Da, pa dobro, on ima tu foru i istok i zapad, i sever i jug i tako dalje, i te njegove glupe priče. Ne znam šta se dešava, ko zna šta se valje za brega. Ja sve dovodim u pitanje. Kad god pročitam neki naslov, uvijek pomislim, aha, šta stoji iza ovog? Mislim da to je jedan ispravan način, znaš. Jer sve ovo je jedna šarena laža, naravno da će se gomila ljudi naložiti, dolazi Putin. Oni više ne mogu da se odluče kojim je predsednik, Putin ili Vučić. Znaš, trenutno da toliko ih vole kao da su sijemski bliznici, znaš, i sad ono, jedan je dobio medaljon i živi sa ove strane, a drugi ovamo i onda su se sad spojili kao braća rođena, ne znam, ja. Znaš, mi smo čudan narod, mi stalno tako... A ko stariji tu, blizanac? E, pa tu ja mislim da je Putin stariji, znaš, opasnije. 5 minuta. Da, 5 minuta, da. Ali to loženje zaista je, mislim, ta parada, te gluposti, ne znam šta su planirali, zaista sam čak izbjegavao i da čitam šta je pripremao, znam samo da dolazi i da će biti totalna euforija,
tih ljudi koji se lože na to. Mnogi kažu, a ti si Amerikanofil. Ne, nisam, ja prezirem američku administraciju lično. Više bih volao da je Sanders pobedio i bio predsjednik. Ali, da ti kažem iskreno, to loženje kod nas stalno na ovoga, na onoga, znaš, ako nije Vučić, onda je Putin, ako nije Putin, onda je ovaj, onaj, znaš, non stop smo napaljeni na nekoga i za nekog bi život dali. E, to je ono, jedino za sebe ne bi dali život, a to je ono što je osnov svega. Znači, kako ne ceniš sebe i ne puštaš sebe. Znači, to mi nije jasno. Opet će dovesti autobuse, opet ista priča. Da, pričali smo o tome, sprema se veliki skup podrške ruskom predsjedniku koji će biti ispred hrama Svetog Save. Kako, da. Procenju se da će doći 70.000 ljudi. 120. Više, jel da? Na 100%, 120. Možda i više. 1500 šeta ulicama Beograda koji se bunimo protiv Vučićeve politike, njih će biti jedno zilion i po, verovatno, i oni će to da naprave da to bude bogato. Pa kako i neće? Mislim, i ja se dvomim, fali mi mleko, tako da možda i odem. Da, videli smo na internetu da se pristalice pozivaju za, ne znam, 2 litara mleka. 5 litara mleka, da. I 2000 dinara ili 1500 dinara. Pa, ako ti moraš da plaćaš te ljude da se okupe, to automatski znači da nije ni čudo što se plašiš one gomile ljudi koja šeta subotom. Šta očekuješ da će reći ruski predsjednik o okupljenoj masi? Jo, ovo si me baš zatekla. Nemam pojma, ono, davaj, davaj. Ne znam, to nije baš nešto pričljiv. Primetio sam da i onda kad je bio, kad su kisnuli svi osim njega, nije baš nešto puno pričao. Znaš, oni imaju te već dogovorene priče i šta se dešava iza zatvorenih vrata, to bih volao više da saznam nego šta će reći. Pa onda šta god da kaže, živjela Srbija i Rusija, on je već dovoljno rekao, znaš. On ne mora uopšte puno da se trudi, samo da se pojavi tu, da stave njegovu voštanu figuru, mislim je bila dovoljna. Ne znam što bi mogo da vam kaže. Boško Obradović je napisao pismo o Putinu u kome mu objašnjava da će biti izmanipulisana, da je zapravo njegova poseta izmanipulisana u predizbornoj kampanji, bit će i naš gost kasnije. Šta ti misliš o tome? Da li je pročitao to pismo? Ne verujem. Ne verujem da je pročitao to pismo. Ja ne verujem da sluša i Vučić što priča, ali ajde kao da dođe. Ne znam što smo dogovorili. Verovatno nešto kupujemo. Saznaćemo. Samo ćemo saznati da smo nešto kupili. Saznaćemo šta smo kupili, jer, znaš, nema se novca za tu bolesnu decu, nema se novca da se obnovi infektivna klinika, nema se novca da se popune rupe u ovom Beogradu, nema se novca za mnoge stvari, da se zadrže doktori, nema se novca da se zadrže profesori, ali se ima novca za ove glupe kineske ukrase i ima se novca za takve stvari, da kupujemo rakete, da pravimo neku vojnu silu u 21. veku gde znamo kako se ratuje i kako prolazi svako ko pruži otpor, mislim o čemu pričamo, ja ne znam. Tako da, ne znam, dobro, on ima taj sindrom Josipa Broza, tako da on voli, on je mali joža, tako da on pati od toga. Mene čudi da zaista nema neki otvoren Mercedes i da ne ide i maše onako narodu. Ja sam se jednom našao sa mojim pokojnim otcem kad sam bio klinac, njemu na Krkiće sam bio kod sadašnjeg McDonald'sa tamo na Terazijama, kad nas je policija gurala sve da priđemo Ivičnjaku jer je prolazio drug Tito. E, tad sam ja prvi put video druga Tita. Kao mali i zastavicu sam odjednom imao, ne znam i kako bi se stvorilo u ruci. Vjerojatno su ove čike sa dignutim kragnama mi dodale, ali tako ćemo i za njega. Možda ćemo uskoro imati i sletove, dan mladosti, njegov rođendan. On je rođen dan kasnije, ja sam rođen 4. on 5. marta. Za malo ja da budem Vučić. Znači, nevjerovatno. Tako da. Svakako očekujemo saobraćajne gužve u četvrtak. Naravno. Očekujemo dolazak bezbroj autobusa iz svih krajeva naše lepe i mile Srbije. Očekujemo nek pojedu sendvič, imaju dva sendviča, jedan nek pojedu odmah da ne budu gladni, nek krče creva, se brukamo pred Putinom, a ovaj posebne gostove i nek se nalaze, nemoj da se izgube, Beograd je veliki grad i nek zapamte gde su samo stali sa autobusima da nađu lako to. Eto, to sam teo da kažem, da velika podrška za njih. Sutra je godišnjica ubistva Olivera Ivanovića. Bili smo i svedoci
teških izjava jednog od Saveza lidera za Saveza za Srbiju. A vidio sam, potpuno glupo. Da. Potpuno. Meni, mislim, moje mišljenje vezano za ubistvo, to nema šta da pričam. Mislim, to svaki normalan čovjek. Dakle, samo da kažem da Veselinović je uputio teške reči za one koji ne znaju supruzi Olivera Ivanovića. Jeste, pročitao sam. Mislim da je to glupo. Zbog toga što se nije pojavila, je li tako? Pa da, mislim, ja inače ne pratim to. Svako nosi svoju tugu onako kako je nosi. Evo, ni ja ne nosim crninu, što ne znači da ne tugujem i ne plačem u sebi za gubitkom koji sam doživeo. Ja te stvari ne komentarišem. Ali ovdje je nekako postao naš obrazac ponašanja, to vređenje, konstantno pljuvanje žena, muškaraca, više nije bitno kolik si pola, znaš. Ovdje svi misle da imaju pravo da ti određuju kako ćeš da tuguješ, kako ćeš da živiš, tako dalje. Ja da li se slažem sa nekim stvarima, opet bih zadržao za sebe, jer u pitanju je ipak majka Oliverove dece i tako dalje, i to je što se dogodilo, je katastrofa jedna. Ja bih volao zaista da budu pronađene te ubice i nalogodavci, ali ja nešto nisam optimista po tom pitanju. Zbog čega ne znamo godinu dana ništa o ubistvu? Zato što je nekom vjerojatno interesu da se to ne sazna. Kao što je interesu da se mnoge stvari ne saznaju. Što je jedino logično objašnjenje. Ja ne mislim da je naša policija nesposobna, apsolutno. Mislim da mogu da, kada žele, reše bilo koji slučaj. Jednostavno smatram da neke stvari ne smijemo da znamo. To je ono što ja smatram. Sutra će također biti skup podrške. Da, znam. Hoćeš li prošetati sutra? Da. Da, prošetat ću. Zato što mi je žao. Žao mi je toga svega što se dogodilo. Evo i Blic piše, udovica Olivera Ivanovića mesecima na udaru brutalnih uvreda, ostavite Milenu na miru. Zatim Rasim Ljajić, tužio sam sam sebe, tužio je samog sebe zbog Šešeljeve knjige i uvreda. Naime, Šešelj ga je optužio da je novopazarski kralj heroina Rasim Ljajić i pod tim naslovom je objavio knjigu. A ovo Šešelj, mislim, Šešelj ima gomilu tih naslova. Mi smo pravili emisiju o njegovim čuvenim delima, čiji je recenzent bio upravo Aleksandar Vučić. Ne mogu setim sad naslova, ali vrlo su onako tragikomični, da kažem. Nekulturni, nevaspitani. Tako da me ne čudi. A ovo za Rasima Ljajića, mislim, ne znam šta je on sebe tužio sad tu. Ne razumijem ni tu njihovu igru. Da bi se dokazala nevinost njegovu. Jao, kako je divan. Znači, čovjek koji je u svakoj vladi. Znači, iako dođe do nuklearnog nekog, ne znam ja, neke nuklearne katastrofe, on će jedini preživjeti i biti u prvoj vladi koja bude oformljena. Taj čovjek je neuništiv, potpuno. Znači, isti je to novčić, ono samo ima dve strane, znači, potpuno, bukvalno. Evo, Blic također piše, Putina će u korak pratiti 50 ruskih specijalaca, nismo ne sumnjali. Uvijek ista priča. Da, uvijek ista priča, u svakom slučaju ima, time će se mediji baviti. Hoće privoditi disidente, one koji ne podržavaju Rusiju, koji ne slušaju, koji ne skupljaju babuške, one lutke koji ne jedu boršč, koji ne voze Ladu, nemam pojma, ne znam da je Lada ruska, Moskvič, šta je ruska, koji nemaju brkove, nemam pojma šta su još, zahjeftaće šahtove, to je bilo nekad u vreme Tita, to su radili, tako da ne znam. Čini mi se, nisam sigurna, ali Blic retko izveštava o protestima. Gotovo nikad. Ali evo sada imamo intervju Predraga Voštanića iz Lokalnog fronta o pešačenju od Kraljeva do Beograda. Marširamo da ukažemo na loše stanje u državi. Kada prelistaš novine svakog dana, svejedno koje god bile, na kojim se to naslovima zadrži? Šta je to što čitaš? Pa ja recimo izbegavam Crnu hroniku, ne čitam uopšte. Pročitam tih par naslova nekih dešavanja. U principu tražim nešto, ovo što piše vezano za šetnje i proteste koji se događaju, ali zaista izbegavam, pa pune su novine Crne hronike. Znači, to ne mogu da podnesem, niti to pratim. Ali nema nešto specijalno više. Novine su se jako izmenile u odnosu na ono što su nekada bile.
nekad si zaista mogao da pročitaš pametne tekstove, zato ne pričamo danas kao o novini zato što ja pišem tu kolumnu, pa sad kao, zato sad ja sad nikad to nisam radio. Ali zaista volim da pročitam neke pametne, više čitam nedeljnike, iskreno da budem, i danas gledam te kolumne, šta je pisao, Bože, Basara, šta je rekao, one, te stvari čitam, zanimaju me ti pogledi njihovi lični, i glavnom nedeljnike čitam, znači, to je ono što me zanima, tu mogu da pronađem. Ovako, dnevna dešavanja, pa to je svaki dan isto. Svaki dan tenzija, ajmo da dižemo tenziju, da skrenemo pažnju sa ovoga, da skrenemo pažnju sa onoga. Bukvalno oni nam serviraju šta ćemo da mislimo, baš upravo s time, tim serviranjem tih vesti kakve jesu. Potpuno onako providno, glupo, neke vesti čak koje bi trebalo da se nađu, ne nađu se na naslovnim stranama, a zato imamo gomilu gluposti, šta se dogodilo sa, eto, Jelena Kaleuše, taj neki futbaler, nemam pojma, i tako dalje. Zato je aktualno u nekim drugim tabloidnim novinama, nije ni važno. Evo, Blic također piše, ubice dece zaslužuju najtužu kaznu, naime, posle dve godine borbe, fondacija Tijana Jurić, prikupljenih 158.000 potpisa, tek je sada usvojen. U stvari, zapravo nije još usvojen, ali bit će usvojen zakon. Pa ja znam, mislim, znamo se nezvanično, Igor Jurić i ja. Ja sam podržavao svaku kampanju i njegova upozorenja da ljudi čuju decu, da ne kače slike svoje dece uopšte, jer je gomila pedofila toliko se, kako da kažem, razbahatila u ovoj zemlji koja očigledno ima problem sa sprovođenjem zakona. Da sam zaista baš upućen u to, ja mu čestitam na toj njegovoj borbi i stajnosti. Meni je jako žao zbog njegovog gubitka i on je čovjek, jedan velik čovjek, jako hrabar, on je hrabar. A zašto smo čekali toliko dugo? Pa ovo je marketing, naravno da je to predsednik, sin svih naroda i narodnosti, iskoristio, naravno, kao moment. Jer ja ne verujem da išta radi iz onako čiste duše i čiste srce. Sve je to jedna onako promišljena kampanja delivery unita, Tonija Blaira i njegovih savjetnika, Šedera, otko znam. Sve je to promišljeno. Svaka reč je brižljivo smišljena, onda kad besni to je isto smišljeno, jer naš narod voli to kad ti malo povisiš ton, pa zapretiš, pa onda oni kažu, ove babe pogotovo, vidi ga kako je ocečan, svaka mu čast, takav nama treba čvrsta ruka. I to, i onda me to podsjeti na ono varljivo leto kad kaže, životinju može da oteraš u red, a kamoli mladu usijenu glavu, samo je potrebna čvrsta ruka. Tako da, sve je to smišljeno, mislim, zašto bi čekali toliko dugo, zašto to ranije nije rešeno, ne razumem, ko da se to nije predešavalo, zar je morao čovjek to da radi, šta, mislim, kroz koje muke je on prošao, pa i njemu su nalazili sve i svašta. Gledao sam onda kad je plakao na televiziji, jako bi bilo žao, potresno mi je to. Mislim da se, da je, ali neka je bar iz marketinga uradio to što je uradio. Nadam se da će poštovati to. Jer mi mnoge zakone donesemo i onda se nijedan zakon ne poštuje. Šta nam vredi onda da donosimo zakone? Iako ne vrede za sve isto. Ili takođe sprovođenje zakona u toj meri da se uglavnom izriču najblaže kazne. Da, pa to je... Za najteže delo. To je kod nas apsolutno nekako postao naš ono, kao najnormalnije. Ja gledam ovde, radi šta ko hoće. Bitno je samo da ima pare. Znači, ako imaš novac, ti možeš sve. Možeš da ubiješ nekoga, izličiš se. U nekim normalnim zemljama, razvijenim zemljama, prvo ne može da se gradi kako ko hoće. U Finskoj mora da postoji plan gradnje, da ta zgrada zaista potrebna ili da to nešto bude potrebno i da služi svrsi, da služi svim ljudima. A ovdje ako imaš novce, ti možeš da napraviš 5 tržnih centara, da reku ubaciš u cev, da sravniš planinu, znaš, a o saobraćaju da ne pričamo o tome, da ti možeš da zgaziš devojčicu, odeš sa lica mesta, automatski si kriv. Automatski si kriv ako pobegneš sa lica mesta. Nema tu, ti si procenio da li je neko živ mrtav, mislim. Ali onda se radi o sinu televizijskog tajkuna i onda može sve. Ja sam to uradio ja, ja bih vjerojatno bio odavno iz rešetaka. Mada ja nikada ne bih pobegao sa lica mesta. Treba biti čovjek postati. Ali dobro, mislim, to je sad jedna
priča. To je druga priča, ima mnogo priča, ali svakako jednu od nekih zabavnijih priča će, evo, gledalci i svi oni koji žele da posete, moći to da urade 1. februara u Bite Fart kafeu u 21 sat. Jeste, sad nedelje, pošto sam ovako baš ozbiljan sa svim ovim stvarima, ali daću se od sebe. Ali bio si zabavan, zaista, ovo je bilo jedno stand-up, ispijanje, jutarnje kafe i prelistavanje dnevnih tema. Bilo više stand-up tragedija. Da, pa zato što su teme jako teške, znaš, ima ih mnogo. Ali teško je vreme u kojem živim. Teško je vreme, svašta se događalo, možda bih bio duhovitiji da nisam doživeo i tu svoju ličnu tragediju. Nekad smo bili nasmejani, to mi fali. Nekad smo kao narod imali dušu, znali smo da se nasmejemo i sami sebi, nismo bili tako zli kao što smo sad. Ali Darko, ti svakako imaš duha i učinit ćeš to, kao što sam rekla, 1. februara u Bite Fart kafeu i mnogo hvala na gostovanju u emisiji. Poštovani gledalci, slede najvažnije vesti pa se vidimo nešto kasnije za 10 minuta opet u studiju. Ostanite uz nas.